Ok, snimanje počelo. Nema vajka. Evo. Šta je njemu sad? Snimam. Evo, Bože. evo, prepustit ćemo najvećem youtuberu da nam započne sesiju. Ajde. Nemam što Master. počma tu. Vidi, Master, ovaj tu teach čora us. ne vidi ništa od ovoga poveza preko glave. Tad će on nekog Tad će ubiti. on ne može ni nos kopati. Morat ćemo ga voditi za ruku. Da, nemoj da. What To the će hell? biti. What the hell? Aha, Šitskog pleš iz tima u tim. Mhm. Like Kako svi imaju 100 health? Ovo drveće je dobro za jabuke, Jeste, to čuo se sam. sjećam. Priča se po selu. To ćemo izabijati. Pričalo se. Start sad, ajmo. Uiii. Ajmo. Krši drveće. Kako sam mi zapazio. Ne znam, snimam dobro. To se uvijek bojim. Are we there yet? Jej. Ko je umro? Brko, ide od neka. Jel to kiša počela? Aha, A daj, ajde. pravo vrijeme. Jel se može sponat sad nešto po ovom? Može, jel da? Ne bi trebalo. Kupi Živinki. Epek, što raste po podu. Seed, šta? Ne, Gljive. Može i gljive. Ćemo gljive Ja ću- skupiti. Ne, ja ovo ću smeće drvo. bola. Za knjige. Read. Sugarcane. Read. A dobro, mi stari igrači. Mozak mi stade. Dobro došli ljudi na UHC prvu epizodu. Da. Ove sezone igramo skroz drugačije. Igramo isto koji prošle sezone. I... Isto koji prošle zone, samo malo drugčije skroz igramo. To, malo drugačije skroz. A, Evo, ispao je sapling to. Setbling. Da je jabuka. U ovoj epizodi igramo, evo ovako mi ovdje tu, pauzirajte screen. I imam tu u timu mom Medonja, Medonja reci brrrr. Tako Odlično. ne. Nic, da. Marija, šta nije? Kuda ti znaš, nisi ti međet. It's tako fluffy. Damn. Čekaj da, lega mi malo. Shit. Grekvat, aha, Rosko. Šta on umro? Sam ja placio. Umro, gotovo. Rosko. Jabuke. Meni je nestalo wood. Negdje, Pazi zombi, nalazim. čujem negdje zombija. Jabuka, Treba neko odmah hranu skupi. Jabuka. Uzmi, brzo. Brzo skupi. Hranu moramo brzo skupljati, ljudi. Ja idem kamenje. Evo ja sam bio pošao. Hraniti se možemo gljivama. To jest. Treba nam i oni trveni. Ljeljeped. Čem zombije tam Kao što vidite, napeto je već počelo. Odmah se tresemo. Ja ne mogu da dođem sebi. A dobro, zanimljiv je UHC svejedno. Evo šta. Šta god da kažeš. Evo sam se vratio. Se može kopat ugljen sa drvenim pikom? Amo otkrit sada. Može, odlično. Može. Ne mogu Može. razbijat stvari. A to je bilo jedno prve sezone. Ode. Treba li ti... Hoću napraviti svima toolse i to ili šta? Svak sebi. Možeš. Može svima. Da. Ja skupljam. Ponavljam, I repeat. Could the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem here. A, to... Je li ko našo živinke kakve? Nisam ja ništa. Dođe ovamo, Saf. A, eto. Mač, pik. Dobre epizode. Odmah kiša poče. Jabala. Okej. Evo medalja. Mač, pik. Taka. Uzmi to. Hvala. Ja sikiru napraviti. Čujem tu negdje dole zombi, ali ima neka pećina ili nešto, čini mi se. Ja Možda isto. spawner. Možda spawner ako smo baš sretni. Misliš nesretno. A dobro, zombi. pokuši. Hvala. Skuži. Ne znam, se rekonektam. Evo krava ovamo. Gdje ih vidiš? Ajde Ajmo nastavite tu, ovamo, plati. nemamo tušiti ovamo. Može, idemo za Dođite ovamo. Evo jabuka. Samo jabuke imamo. obiđite to drveće tu što je. To su dvije jabuke, koliko će nam trebati Nije. 4?
Neka i što više. Vođe nema nijedne. Udri se na čem. Udri brigu na veselje. Šta lišće tuć, ma jok. To ćemo kad bude... Nemojte lišća, ako ima, ako nema. Ja, bola, šta ti je lišće skrivilo, pusti ga. Nije ti ništa radilo. Čekaj, nakopat ćeš vuda. Gdje si uteko? Jes, ja I što manje trčanja, ajmo. Aha, evo Ajde, ja. crveni smo ako nas ne vidiš u močvari. Ja. Ne vidi. Ajde ovamo, kreni se. A, aha, Medo. 90, A igram na 180, Aha. 360. Evo, Nisam pokaži. statio velik redman distance. A, render distance, nema veze, Ma ajde. i šta će ti Samo veliki polako. A distance? zato što... Rekao sam ja neću on od kape vidjeti, ja sam rekao. Ja. Mutno mi sve na oči. Ovamo sam vidio kreve, balaj, opet si otišao. Ovamo, aj ovamo, dođemo. Dobro, neka mene, ja ću tu. Evo, Ravine je veliki. Ravine. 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 Francuska Ravine. verzija Ravina. Aha. Ravine. Maltene. Hop. Odličan Koliko keg, hoćemo ti ići dole to odmah. Ili ćemo kad A, padne Čekam se. noć. Hrane treba. Ja imam nešto ketine. Pazi samo da ne bi propao negdje od ima rupa i Jel' nemoj umro? brzo ići. Doda nekro isto gotovo. Još kad prije? Iako on nije Dodo nekro, nego je silutečki. Ja ću biti uvijek čikene. Ova jaka siltački. Čekaj, povećat ću render distance. Čankovi se lodaju. Metan, jel ti drago što igraš s nama dvojicom? Drago. Moraš to odmah reći. Mnogo. Jel se veseliš? Vasalom se. Op. Čekaj, tamo sugar kina. Izginut ću. Evo železa, nice. Gdje ga naću? Gdje ste vi Neko utekli, ja sam ruku ubijam kopao. čikene. Šta bi? A tu smo svi u blizini. Sugar Nemojte se cane. puno rastavljati. Rastajemo se mi. Ajmo do Revina. Ravine. Revina ovamo. Ja ću crpnuti glavi. Tko je to? Vidit ćemo se odmah pored. Džen. E to. Ovdje sam ja, nemojte se puno razilaziti. More. Čekaj sad ću doći. Možemo Evo odmah ću ja što mene napravit. tiče. Napravit ću ja malu rupicu ovdje, možemo se sakriti za večer ili ćemo ići u Revin za Ma odmah večer, šta Ravin. ćeš? Dobro. Unutra ćemo rupicu napraviti. Ok, ima dosta fooda. Sad ćemo jesti. Evo ja ću ispeć sad, imam nešto piletine i... Ima Imam dosta 3 željeza tu po čikene. ćošku, idemo kopat. Aha, hoćemo... Jeste u uspjet, Revinu može. dole? Sad ćemo A, si. ne još, sad ću. Op. Aj Bruce spot. What? Jel vam prikazao? Ne piše vam koji sam achievement, nije? Ne piše, ovo je 1.6. Ne, pa 6-4. Ja, dobro je, dobro je. Sad ćemo dole. Evo ga ovdje, kopaj direkt. E sad se pripremit, nemoj, ja, klepit ću te po nogama. Čekaj, Brž dolje. Pazi samo nemojte jedan No, drugog... brž dolje. Nemojte jedan drugog udarat. Jo, jel se može ovdje kiša? Utišat, jel? Ma ja, nemam Optifine. Ja sam izgasio. Sound. Ovaj music. Može i music. Aj, sound ćemo neko vrijeme stišat. Samo da se mi čujemo, naši lipi glasovi. E. Op, Imam cola, di ste vi utekli? Vidim. op. Eto, sad ću ja doći, vidim vas tu. Trebamo ispeći ovog. Mama sam sugar cane, hoćemo raditi onaj... Neka, samo ostavi. Strpi se ti. Dok dođemo Bude do to sve. 4. Damo ispeć hrane ovdje. Ćemo se tu utaborit. Eto mene čekaj sekunda. Getting. Evo spawner zombi. Pazi se, ozbiljno. pazi se. Da. A ja ga na hat... No, Nice. Mali zombi bježi. Bježi. Ne, bježi. Ja nemam di bježat. Da je zagradno. Kud ste se išli vas dvojice? Dole Ja u sam- ravin samo. A kuda ste? Kojim putem? Samo kopali prema dole. A što niste ovamo vodu pustili? Evo ga. Blokove mi daj. Ovo čega možemo ručat? Ajde napravim furnas. Ajde ovdje tu prokopaj rupu. Ha? Prokopaj tu rupu. Može. Eto vam samo malo vodu. vode, pazite se. Je, bakališu jer se imao. Ne bukalše se ona. Da recimo Medonja, su pazi zajedno leđa. jablani. Op.
Ok, mislim da sad mogu vratiti. Čekaj, mogu li ući tu kod vas? Ulazi Možeš, kada možeš. je. Čekaj A, napravit. crafting table. Hoćemo zatvoriti ovo ovdje. Možemo, za sad. Zatvaraj. Evo ovako. Okej. Pazi, nemoj da ne bi neko rekao udario ovdje slučajno. Tako. Kuhat ćemo sa drvetom. Nemoj, ne. imam ja kola. Imam ja kolej. Ovo hrana. Ana. Dejte će se. Tako, nemojte drveć. Idem ja pišat još jednom, sekund. Ajde, slobodno. Ajde, seri. I to stao se pored vrata da ne možemo izaći. Joj. Sam njegov. Zombi, odmah smo našli zombi spawner, Ja, super. ja. Valjda će nešto biti korisno od njega. 16 zlatnih jabuka. Sasvim slučajno. Od nama prošli puta na piramida, ne mogu da vjerujem. Zilion zlata naš. Op, pojedi nešto brzinski. Ali, govorim ja, evo piramida ovam, evo piramida. Kaže Marti, šta? Šta? What? Kakva piramida? Da to postoji na Minecraft. Šta ti je to? Ama ono rekao, ono, Nešto. kao piramida. Čem slajma negdje ovdje klapa? Nemoj zezat. Mhm. Šta možemo s njim? Ne možemo ništa, čekaj. Mogu Pa, medalju. vjerovatno ima neka pećina ili nešto. Ovo, ne mogu ga nađat. Evo ga. mene. Evo mene i garave moje. Čekaj, uzeti malo ovoga da pojedem. Čujem skeletona tu negdje. Napravit ću nam ove malo juhe. Smijem ja odmah krenut na one zombije? Pa možeš, ajde, idemo svi ako... Čekaj samo. To nam je to. Daj ti pomognem. Pažljivo, pažljivo. Čekaj, napravi baklji imaš. Op, Enderman. Enderman. Što mi Enderman. prepade. Što bruji. Gdje Napala. sam ih vidio? Tu su zagradio sam. Ajmo redom. Samo pazite da ne bi nešto na glavu palo. Pa ja ću paziti udaraj. Ima i mali tu. No, baš mali. Evo jedan gotov. Koga je sad? Ovo je sve... Ovo je šta? Ovo je rođaka. Ima li puno? Ovo je milion. Ne pomoću ti. Ovo je Polako, samo eto ide. levela. Ajmo okolo ići. Neka. Mogli bi se nahantat levela, stvarno. Ćemo grinder napraviti. A što najbolje mogli bi, šta? To jest, to bi Kad smo ih ludo već bilo. našli odmah na početku. Ovo je šta ih je? To bi ludo Sve bilo. level Gdje je 30, taj spawner? 15. U onom smjeru. Pazi, leđa! Pazi medonja. Haha. Idem ja kopat direktno do spawnera. Ovo mali se pazi, maj. Nemojte samo gledati da ne otvorite negdje, da izlete nam. Evo Da našli ga nas odmah. ne ovnaju. Pövnaju. Crkne više. I krava unutra. Nemoj zezat. Krava u spawneru. Kakva je to kombinacija. Gdje je tu logika? Znaš sam, kao spawner. Shit, pa stiko. Stikove. I krava. Da, napred 2 kila. Ček, kud si ti njega vidi uopšte? Evo, uločio u pećinu i... Ne mali. Da tu dalje nije dobro. Nije. Nemoj zatvaraj to, zatvaraj. Zatvaraj, gdje je blok? Čekaj, bježi, ma bježi. Bježi, pazi mali, pazi. Ubio sam ga. Ste živi? Ovo je bilo blizu. Srce lupa. Koja je ovo kombinacija? Ja idem Samo se kobanja luka. Op, blokovi brzo. Tako. Čujem slajma. Op, Jerry the slime. To je pajaks napravio. Šta ima? 2 name taga. Yes. Sedlo! I sedlo imamo. Sedlo, Ja ću je. uzeti kantu. Imamo vita, pol ne svi da hrane. Uzmi ti ostatak taj. Što? Aha, kravu si. Ja. Čekaj, vidi Irona. Samo nam sedlo. Imam neopisivu želju da iskopam sam osi. Šta možemo ne imat? Možemo mač ne imat, recimo ubili ga nečim smiješnim. Ne možeš to je senilom samo. Anvilom. Ja sam otišao malo dolje dublje u pećinu, samo da se ne sekirate. Svima ću vam po mač napraviti. To ide prvo, željezni mač. Mislim da je armor bitniji. Nek ima po mač, bolji damage. Evo, kripaš mo. Ako čujete boom, neće proći. Ovdje da se čisto.
Ovdje krepariš, šćene jedno. Gdje si? Evo, medenja. Shit. Evo, mač. Vraćaj Hvala. nazad, vraćaj nazad, vraćaj Evo nazad. ti mač. Koliko se duša? Shit. Gdje on ide? Šta je šitsko? Sve u redu. Evo, Sve evo, je okej. super, super. Shipper moved to team Pazi, 2. pazi, ide zombi, zombi, Ma zombi. blokiraj. Gdje mi ja proći, mak? Mislim da nema potrebe ići. 40 visina. Tamo niže. Da, trebamo niže otići sigurno. Ajmo ovdje niže, ovo ćemo. Čekaj da uzmemo... Čekaj, hoćemo Čekaj. ići zajedno svi. Shit, Da, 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 creeper, da. creeper, creeper. Kupim stvari, čekaj. 3 hitati, ja mislim. Da, 3 hita. I gore imaš Irona, trebamo otići. Aha, tu. Iron pick ću napraviti da imamo za zlato. Evo mača. E, Ko se mača lača. Hača, bača, kača, mača. ostaje bez braća. I nemojte stvari ništa ostavljati. Samo to zapamtite. Čekaj, ovaj Iron ću. Ajde, ja ću istraživat. Oh shit. Eto mene, pokrio sam sve stvari. Evo mene. Ne, pa vratit ćemo se nazad, ja mislim. Da imam već Nema 16, potrebe. 17 Irona imam. Ja sam definitivno da mi napravimo grinder. Ali Pa stvarno... možemo, ajde. A ne, što to da ne? neće biti zanimljivo za snimanje. A stalno si tu i samo to radiš. U zombi. Jedino da neko žrtvuje svoje epizode. Recimo ja kojeg niko neće gledat. Ma, onako si dosadan. E. Što bi tebe neko gledao? Di si ti utekao? Ja se vraćam Pazi, nazad. polako ovdje medenja, ovo je sve neistraženo. Čudna je Čekaj, ovdje neka treba pećina. dokopat ovaj. A, vi ste Cool. tu, da. Mhm. Kolaš možeš. A, ovdje smo Kolika bili. je pećina dole dalje, dobra je. Odlično. Nisu veliki prorezi. Ti si... Hoćemo na neki viši level enchant mač, na 15 kada enchantaš levela dobiješ sharpness 2 uvijek. Aha. Tako negdje. Nećemo, kombinirat ćemo one jedinice sve. Već. Ova ide dole daleko. E, pazite, vi ste Odlično. vi utekli, ja kopam ovo. E, pa zombi. Vidim. Polako samo. Dajmo da. Malo sam ja previše kamikaza ovdje. Vidim. Svi smo previše kamikaza. Mogli bi se Navikli razbili. smo igrat s onim. Medenja, Ja. daj mi ugljena. Ako imaš već Evo. dosta iskopanog. Uzmem malo tu nešto. Da napravim torče, ja. Pazite, creeper. Gdje ga vidiš? Ubi ga. Ne. Gotovo je. Zašto si ga ubio? Samo nemojte blizu jedan drugom kad neko udara creeper ili bilo šta. Čujem, negdje pauka, pazi. To Oni stringaš- nisu dobri. Stringaš Mm. možeš. Nisu oni dobri Opet. nimalo. To udareno uglavnom. Evo slajma gore. Možemo lead napraviti. Yes. Je. Čekaj da popijem ovaj cool. Skeleton, bježi. A, konja skoči. Zdobije full damage. 100 blokova. Eto ga bježi. Skoči 100 blokova, jedno srce odmah izgubio. Vremenski. 100. Gdje? Eto ga vamo. Zagradi samo. Nije vrijedno skeletonom se šutati. Dovešćemo ga tuden. Evo, ja sam dala. Koliko imaš? Zapravo. Ma jedno srce sam sebi uništio. Sačekaj, medanja. Op, evo ga tu je kod nas negdje. Op. Hitaj Samo ga. ga, po nogama ga samo. Ma ja samo balendari. Op. Op! Ja, iskopam blok. Jel tu udario? Ne, nije, moram još dole otići. Čekaj da vidim ovako. Sad smo dobri, ja mislim. Čekaj, sam povač. Jesmo? A ne, Optifine. Gdje je sad utekao? Negdje se sakrio. Ovo što ću Da nije morat- otišao prema meni gore. što ću morati izviriti, vjerojatno jest. Ajde, izviri, ako ga ne vidiš Čekaj. tu i onda... Hop. Eno ga, Eto, biš. Nemojte samo jedan drugog. Evo ga, mrtav. Hop, Bravo. Za crkvom. gotov. Dobio sam bow. Bravo, Oh, je. super. Gotov, dobar bow. Neću vam Ko ima pravo strijela, to. meni dajte. Dobro, napravit ćemo. Ima tu jedan cave prema dole, mogli bi tu. Gdje ovog flint, ovoga Grevela treba Tu. kopat. Imam ja.
Na šta? Trebao sam lopatu napraviti. Pravit ćemo ovo. Amo dole direkt. Samo Što sekundu. niže kopamo to bolje. Gdje je ovaj slime imaš? What the Čekajte hell? mene. Željezo tu. Nešto mi prekide snimanje. Ne. Nije valjda 20 minuta već. Moguće. Samo sekundu da provjerim. Evo mene. Igarave moje. Kaj se da ga slime ne ubi, to bi bilo. Dobro, snimio je nešto, sad šta će snimit ne znam. Medonja, amo dole ići, Medonja. Zaboravi to. I čuješ ovog pauka 20 negdje minuta, ovdje. gotova epizoda ljudi moji. Naš smo Da. spawner, naš smo cave, jedva živi ostali i čao. Vidimo se.